Pored mene Nikola Peco Rakojević. Gospodine Rakojeviću, 2:2 na kraju, 2 kiks gola, 2 gola posle odbitka, ali budućnost je bila bolja, imala je svoje šanse da zatvori ovu utakmicu. Na kraju ste vi u srce, rekao bih, hrabro srce, uspjeli da dođete do nerešenog ishoda. Pa ne znam šta sad odgovorim na ono što ste vi sve rekli. Vi ste bukvalno izanalizirali utakmicu od početka do kraja. To je stvarno bilo tako. Mada je budućnost nekako bila konkretnija, nekako je bila uigranija u odnosu na nas, jer mi nekako povezujemo cijelo ovo prvenstvo, ali ipak držimo tu razliku koja je za nas ovako dosta korektna. Mislim da ste u pravu kad ste rekli da nam je samo taj motiv i ta želja da ćemo da uspijemo na kraju nam se isplatilo, jer budućnost je mogla da riješi utakmicu mnogo prije, naročito posle šanse Delića koja je bila onako dosta dobra. Imali su par udaraca, međutim to je sve išlo pored gola, ali u svakom slučaju, bez obzira na sve, nekako mislim da smo zaslužili ovaj bod, ako ništa drugo. To je najmanje što mogu da kažem. Kako gledate ovaj nastavak šampionata, 5 razlike? Pa ovo je sad, ono što sam malo prije rekao, ovo je pristojna razlika, međutim ovo je samo jedna utakmica, ostalo je još 9. Rekao sam na početku prenosa da, u stvari prije početka utakmice, da nam je svaka utakmica ovakva. Znači, mi definitivno ne možemo ni jednog trenutka da se opuštimo čak ni protiv Mornara, sad koji je u subotu, moramo da budemo motivisani maksimalno i tako da bude u stvari od tog četvrtog kruga pa do kraja. Ako ne budemo imali tu motivaciju, onda nam neće biti dobro. Bez obzira što je bodovna razlika kolika i samo ne želim da nas ona koliko toliko uljuljka.